pa njoj, ako treba se igram, igrat će se, meni je ovo totalno sve smešno. Ja sam prokomentarisala, kada je Marijana ušla, prokomentarisala sam Kijinu facu i zajedno sa njom i njenu reakciju, mislim da se Kija zaljubila duši. Ne mislim da sam zaljubila duši, ali takako je prija. Filip, da. Ne samo kao prijatelji, ne možemo da budu mnogo, mnogo dobri prijatelji, ali ima neku priču na polju, a koji ne prija sve to, ti komentari vezano za Filipa, ja bih mislila da mi ne prije. Da mi ne bi lepili etiketu bez veze i bilo šta. Da mi, mislim, ne znam iskreno, to je moje mišljenje. Ne, pazi, ja opet ću sad gnesti, izvinjam se. Oj, još me pritisak nije dobar. Ja sam već pričala o tome, čak sam sa Slobodanom pričala kad je krenula, kad sam pogledala me zezali zbog njega. A kažem, nije prvi jedini koji su me odzezali. Sloboda mi je sam rekao da se ne obaziram na komentare, da iskuliram, ako se timam više, više će me cimati drugi. Tiho ostali, molim. Nije oceću da iznosim svoje mišljenje itekako. Pa, evo ja ću ponovno, izvini, moram da sam došla, baš za Zoranu, ajde, Marijana je došla ovde i juče, tako da ne zna, Zorana je sama bila pre, ono, rekla kako, ona na video snimku, kako ja trčim za njim. Pa to je evidentno. To nije evidentno, zato što on i ja se družimo šta više, mislim, sad neću ošte da pričamo to ko kome prilazi, to je jako jadno, jer mi smo prijatelji i kogod prišao, dobrodošao. Tako da je to potpuno glupost i nema potrebe da budeš ljubomorna. Šta više, ja ne znam, mislim, glupo je to, on kao vas dve se sudružile, pričate o meni. Ne, pričate kao komentarišite moju facu, koja nema veze sa vezom, uopšte sa njenim ulaskom, a zaista... Da, ali nema nikakve veze.